to je, sudeći po njihovim osmesima i zagrljajima, bio jako dobar sastanak, ali na tom sastanku naš premijer nije otvorio pitanje otimačine srpske imovine na Kosovu i Metohiji od strane ilegalnih prištinskih institucija. O tome je mogu da razgovara, izabrao je da ne razgovara. Ja mu postavljam pitanje zašto je to tako. Da li je zaista moguće da spoljna politika Srbije treba da se svodi samo na puko predavanje nacionalnih interesa i dobijanje domaćih zadataka?